Znači, gledaj ti koliko to zauzima. Ti se doći ćeš odreći kuhinje. Ti si platila kauč. Kako ti mogu pomoći kritisu? Kaš? Ti me ubit? Šta si ljutio? Pa nema se ljuti na mene. Što se ne ljutio? Što se ne ljutio? Let's be. Ne, objektivne. I ne donesem da mrazu snimanje. Hoću da provjerim se da mrazu. Juka, kakva mi je frizura? Što mi ništa nisi, kakva mi je ovakva frizura, bog te. A, sam ogrebo dupe. Nažalost, sve u životu ima svoj kraj. To je onako tužan deo života. Nekako naš, aj što je kraj, nego ja... Znaš, dođeš do toga da ne možeš da se oprostiš od nečega. Pitanje je moja trenerka. Pokidana je već 2 godine. Ja je nosim pokidanu. Ovo je trenerka koju sam ukrao Sakiju, a on je imao bog zna koliko dugo. Neka off-brand Puma. I ovako na dupe tu ima neke pokidane stvari, ovo što standarče i ovako ove zezancije. Vidite, ono katastrofa je. Ali ja bi dalje nosio s ovim na dupetu. Međutim, između nogu, pogledajte ovo. Ne mogu da idem u goste s ovom trenerkom, stalno je nosim. Postoji jedini način da je prestanem da je nosim. Bukvalno, pamtit ću je za uvek. Ne može se zakrpiti na dupetu, ne može se zakrpiti, da je na kolonu pa da razumijem. Kaže mi. Hvala ti za sve. Služila si me više nego bilo ko. Ali sada moramo da se razdvojimo. Znaš što sam zažalio što sam ovo uradio? Siguran sam da i dalje mogu ovo da nosim. God se napravio sam veliku grešku. Ne. Možda boja suknja. Mini suknja. Sviđa moje noge kako izgledam ovako. Ove šunke. To je to. Znaš da sam ovo odlagao jedno 8 mjeseci. Mi sam šećao 8 godina. Sve nosiš od jema. Pa. Ćao, buddy. Kako si, buddy? Ko još nosi Deda Mraza za Božić? Hi, Nikoli! Srećan Božić! Može, parica i koliko varnice, toliko manje kilo. Hvala, deca, ovo je ovam. Pari dobijemo? Da, pa to tako ide. To je tu parica. Hvala, moj par se nama ostaje. Vama, pa ne vraćam. Pa jedemo kad para dobiješ, to se ne vraćam. A šta je to? Ne se jedini, što ti dodam razvo, što ti imaš kao ukras. I kad ustanem noći da ga spopaš. Ti bi živio u periodu kad nisu bila kola? Kako? Nisam znao. Koliko dugo već postoje automobili? Automobili? Od 62. treće godine Fića je bio prvi. Znači vi ste živjeli kad nije bilo auta u okolini i to? Pa jeste, ja sam 67. mi kupili Renault 10 Major. A kada ste traktor kupili? Pa traktor 65. godine. Prvi u selu kupili novog Fergusona. Jeste gledali televizor tada? Bio kod nas u domu, u klubu, samo jedan televizor. Igranka ulaz 50 dinara i dobiješ od kuće sam 50 dinara, ništa više. Kakve kafane bre, pa to ništa. Ajde.
vidimo se. Bravo. Doćete nam. Malo vam sad nered u stanu, nemojte da nas osuđujete, bili smo bolesni ovih dana i teško je bilo, došli smo s puta. Ceo decembar smo radili kod stoke i ono, umorili smo se uglavnom. Obožavamo ovaj stan i jednu stvar ne volim kod ovog stana. Dve stvari ne volim kod ovog stana. Jedna stvar je hlad, kada je prepun energije. A druga stvar koju ne volimo jeste ovaj kauč. Prvo, mali, da legneš, neudoban je, hlad ga izgriza, pogledajte ovo tu više. Najviše što mrzim je kad neko dođe u gosti ili kad ti hoćeš da sedneš, sediš iza tebe neka daska i bojete tu kičmu, razumeš ovo? I baš je loš, znači sve je loše. Katastrofa kauč. Sigurno iz godinu dana gledamo da uzemo neki drugi kauč. Najveći problem kod kaučeva je što su mali, a ako su taman, onda su veliki za stan. I glavno bio je naš kauč iz snova. Koji mi kad smo ušli u prodavnicu, kako smo reagovali? Ovdje ću da uđem, ovo je kauč. To je kauč, dobro. U, vidi prodavnica nameštaja. A, baš je lijepo. Tako da su prilike smo, jako mi se svidio taj kauč, a smo odmah shvatili da je taj kauč prevelik. I zašto si ga kupila danas, a nisi tada kupila? Zato što je danas božićni popust 20%. Ja sam taj kauč od kad sam ga videla, ja sam ga toliko želela, Dario. Znači, ja sam pogledala posle toga 100 kauča. Nijedan mi se nije svidio, razumeš? Znaš šta sam odlučila? Ja samo jednom živim. I zašto ako ja živim jedno, zašto ne mogu da imam kauč koji ja želim da imam? Koliko je kauč širok? Ovako širok, ja mislim metar i po. A koliko je dugačak? Preko 3 metra. Boss fight, gamujem ko lud i ona me prekine, kaže kupila sam kauč. 302 puta 133. 3 metra kauč. 302. Taj kauč se zauzima četvrtinu našeg stana. Budeš li ga zagrizu? Na šta ću ti raditi? Odgrišu ti nogu. Odgrišu ti nogu. Širok je 130. A nećeš raditi happy go to dance, to nije što nije špičeš. Ja sam naručila to, a nisam izmerila, to je problem. Nisi izmerila da ti sad stan. Jedini problem koji ćemo imati jeste kavez. Da. Prevelik i ne može nigde drugde stane. Ja imam 2 metra. Ja imam 2 metra, tako ćemo da vidimo koliko ovaj kauč ima. Aha. O, znači ovo je 2.10 možda. Znači 2.10, gde ti hoćeš da doda... Osta liku. Dobro. Dva metra. Znači ti hoćeš na ovo da dodaš još pola metra. Još, šta da, još pola, još metar i naš. Još metar? A, ubrat. Imam ja metar. Koji sasvim slučajno meri samo metar. Znači gledaj ti koliko da to zauzima. Ti se doćeš se odraći kuhinje, to je toliko šire god. Od ovog kauča. Ti si će platila kauč. Ovdje ako hoćeš da ješ, možda jede samo jedna osoba iz te strane. Znači smo kupili ovaj vodokotlić. Znači ne... Aj, iz... A kada ti stiže kauč? Za 3 do 7 dana. Dario, ko će to poneti, pošto ne to neće? Ja sam naručala poručbinu koja ne ide na sprat, ne u samo dole, pošto na sprat je bila skupa. Koliko je bila skupnja? 1000. Za 1000 ja da slomim svoju kiču, a? Cijel kauč je 134 kila, isto kao ti. On znači on nešto će biti širi nego što će biti duži. I to tako ide do stola, goco. 33, evo. I to tako ide do kuhinje i ide ovamo. U ovom stanu već nije mjesto. Zato što ti imaš veliki sto, razumeš, to je problem. Šta je moj sto, bro? Moj Mi se kao završili priču sa kaučem. Nismo završili dok ne dobijem. A za večera smo završili, to je to, gotovo. Jeći novi kauč. Evo radimo plan našeg stana i shvatili smo da i ovako nemamo mjesto u stanu, ali sad kad dođe kauč onda nećemo definitivno imati. Da, obrio se od muke. Znači u suštini... Od muke. Mislim da je ovo skupa greška. Idemo sutra še jedan da imamo kauč, da je da li smo pokoj riješili ili ne, ali ne zvuči mi dobro. Kad smo se prvi put zaljubili u kauč? 20. aprila. Znači mi smo za goce noć zagledali da kupimo taj kauč. A pre toga smo ga vidjeli još ko zna koliko mjeseci. Realno jednu godinu dana ga gledamo. Godinu dana nismo našli ništa bolje. To je fora. Au, brate, ne može, mali nam je stan, jao. Dobar je stan, volimo ga, jao. Dobar je kauč, jao. Aaaa, vidimo se sutra. Bolje vas našli sutra. Evo ljudi. Ustao sam, istuširao sam se, idemo, odmah vidimo kauč, znači još mokro mi kosa, bukvalno.
Mama, ako gledaš ovo, osušio sam kosu kad sam izašao napolje. Baby, it's better this way. We heard each other in the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. Baš veliko delo je. Ja ne mogu da verujem koliko je dobar. Ništa je naš, ali najljepši. Gotovo je kupljeno. Kupljeno, to je sad već, ja sam kupila, razumeš. Ako vam se ne sviđa, ja sam dalje kupila, razumeš. A stolica 3 si ja. Uf. Probaj da sedneš u stolicu, možda ti se ona svidi. A, dobre. Dobre, a? Daj ja probam. Veliko mi je dupe. Bura zove sve i napred za mene, gledamo. Kauč, kauč, na kauč mogu lako staviti. Piše da trose, da. A 3 metra. Može jedno, 6 metra. Aj, realno, sad, aj, snimam. Evo, jedna osoba, jedna osoba. Ovde treća. Četiri. Konačno možemo zvati nekog u gosti. Koji je povod zašto si kupila kauč? Pa zato što je bio na akciji.